Annyeong i dobrodošli u novi video na kanalu Korejski jezik. Danas ćemo pričati o tome šta je to korejski jezik. Korejski jezik je zvanični jezik Severne i Južne Koreje kao i autonomne prefekture Yanbian u Kini. Njime se služi korejska dijaspora od Amerike do Kazahstana. Korejski jezik je izolovan, što znači da nema potvrđene jezičke srodnike, kao što su recimo srpski i ruski. Ajde da kažemo. Korejski nema takve rođake i iako neki lingvisti smatraju da potiče iz altajske porodice jezika koje recimo pripada mongolski jezik. Korejski toj porodici jezika ne pripada, nije potvrđeno. Koristi ga oko 80 miliona ljudi i najviše ga govore u Južnoj i Severnoj Koreji, delom u Kini, koristi ga dijaspora u Japanu, uče ga u Mongoliji, onda u Americi, tamo gde ima korejske dijaspore u bivšim zemljama Sovjetskog saveza i bilo gde žive Korejci. Razlikuje se od indoevropskih jezika po gramatici, strukturi rečenice i sistemu poštovanja. Korejski ima jako bitnu stvar, a to je sistem poštovanja sagovornika, ali i prostora u kom se nalazimo. Recimo, nećemo koristiti isti jezik u kafiću i u školi. U školi ćemo koristiti daleko formalniji vokabular i krajeve rečenica. Red reči u rečenici je za razliku od recimo srpskog i engleskog, gde je subjekat, glagol, objekat, subjekat, objekat, glagol. Glagol uvek ide na kraj u korejskom jeziku. I na njega lepimo te nastavke da iskažemo poštovanje. Nastavci koji označavaju funkciju reči u rečenici su slični našim padežima. Postoji složen sistem persiranja, otprilike su to i više nivoi persiranja, zavisno od situacije i osobe sa kojom razgovaramo. Šta je jednostavno kod korejskog jeste pismo, hangul, fonetsko pismo od 14 osnovnih suglasnika i 10 osnovnih samoglasnika. Njihovim kombinovanjem dobijamo ostale glasove. Hangul je logičan, nije komplikovan kao kinesko pismo. Lako se uči i pismo je kreirano baš za korejski jezik i zbog toga nam je lako da ga savladamo i razumemo kako se šta primenjuje. Jedino što nam može biti izazovno je to što se piše u slogovnim kvadratićima, pa nam možda malo liči na kineski na početku, ali čim vidite da su to slova koja su u slogovnom kvadratiću, onda vam je mnogo lakše. Izgovor, za nas koji govorimo srpski jezik, većinu slova umemo da izgovorimo. Većina je kao u srpskom i reprodukovanje tih glasova nam nije teško. I ako možda i bude teško na početku, vrlo brzo shvatimo kako se ti glasovi zapravo izgovaraju. Korejski je još lak i zbog anglicizama, recimo čus, handphone, message i tako dalje, možemo do sutra da nabrajamo. Šta je teško kod korejskog jezika? To je gramatika i sintaksa. One nisu toliko teške koliko su nam izazovne jer se razlikuju dosta od naše i indoevropskih jezika na koje smo navikli i koje učimo od detinjstva. Red reči nam je komplikovan i nastavci su nam teški da ih shvatimo. Zato što korejski nastavci nemaju baš uvek, iako su slični padežima, nemaju baš uvek istu funkciju kao naši padeži. Nivoi persiranja su isto kompleksni, zato što je u Koreji kultura konfucijanizma u kojoj se poštuje hijerarhija i klasno društvo. Iako klase više u Koreji ne postoje već jedno 100 godina, 100-150 godina, i dalje se očuvao taj kastni sistem gde poštujemo nekoga ko ima više para, uslovno rečeno, nego mi. Teški su još i homonimi. Reči koje zvuče isto, a nisu iste i možda se pišu različito. Ima reči koje se pišu isto, a znače različito, kao što je recimo mar. Mar. Mar znači reč, a znači i konj. Isto se piše, isto se izgovara. Recimo kopi, kopi, kafa i kopi. Kopi. Krv iz nosa. To zvuči vrlo slično. A skoro dve različite stvari znači. Kao i apa. Apa. Otac, tata. I apa. Boli. Apa.
Sve u svemu, korejski nagrađuje one koji ga uče. Taman kad misliš da je preteško, zapravo shvatiš da i nije toliko. I onda dođe sledeće i isto tako u krug. Korejski nije toliko težak koliko je izazovan i koliko je nesvakidašnji jezik. Mi nismo navikli na takav jezik i zato je korisno da se uključimo skroz u korejski svijet, da se okružimo korejskom muzikom, korejskim filmovima, serijama, kulturom, podcastima, emisijama i sličnim, samo da bismo što više slušali korejski. Popularna kultura i ekonomija su dovele do procvata interesovanja za korejski jezik. Toliko serija imamo na Netflixu svaki čas koje su došle iz Koreje da su već i stariji ljudi počeli da se interesuju za korejski jezik. Za mlađe ljude, kao što smo mi, je Koreja možda jedna obećana zemlja u kojoj imamo šansu da dobijemo besplatnu stipendiju za master i doktorske studije, što je vrlo korisno. Korejska ekonomija cveta i korejska vlada i srpska vlada su stalno u pregovorima da dovode nove firme u Srbiju. Tako da je sa te neke monetarne ekonomske strane odlično učiti korejski jezik jer nikad ne znate kada će vam zatrebati. A sa druge strane, radi uživanja u korejskim serijama, u korejskoj muzici, super je znati korejski i razumeti šta to vaši omiljeni glumci i pevači govore. Šta bih još želela da dodam? Želela bih da dodam da ne odustanete od učenja korejskog jezika zato što je jedan vrlo zabavan jezik. I koliko je izazovan, toliko nagrađuje vaš trud kada vi razumete šta čujete u vašoj omiljenoj pesmi. Annyeong!